има да те избушим, ко швајцарски сир! Господи! Ли ти дижат ќу те ко бесног пса? Никола Симић. Кренуо је глумачким стазама још у гимназији, учишћем у драмској секцији, да би касније дипломирао глуму на Академији за позориште, филм, радио и телевизију у Београду. Рођен је у Београду 18. маја 1934. године. Прву улогу добија као студент 1975. године у представи Оклопни воз у режији Мирослава Беловића у Југословенском драмском позоришту, чији је стални član од 1959. године. Угледао се на старијег брата Славка и упрекос његовим саветима да не тражи будућност у глумачкој професији, остао је упоран и одлучан у својој намери да упише академију. Никола је играо у многим домаћим филмовима и серијама, био је омиљен међу свим узрастима, а улога која га је прославила јесте улога Димитрија Пантића у једном од најпознатијих филмских серијала на нашим просторима, Тесна кожа. Симић је често позимљивао глас цртаним јунацима, као што су Душко Дугушко, Микеланђело, Шредер у Нинџа Корњачама, Мегатрон, Чип Чејс и други. Неки од познатијих филмова у којима је глумио су Љубав и мода, Народни посланик, Више од игре, Лаф у срцу, Ерогена зона, Давитељ против давитеља, Нема проблема, Друга Жикина династија, Сулуде године, Свемирци су криви за све, Лајање на звезде, Јагода у супермаркету, Читуља за Ескобара и многи други. TV серија у којима је глумио су Срећни људи, Породично благо, Љубав, Навика, Паника, Црни груја, Стижу долари, Агенција, СИС, а у позоришту је 40 година играо чувену представу Буба у уху, са којим је наступао чак и у Ираку. Maštao je o tome da glumi lik Hamleta. Kaže da svi mladi glumci koji započinju svoju karijeru dele taj san. Kažu da čovek umre onda kada ga zaborave. Ja mislim da neću biti zaboravljen. Ovim rečima je predstavio značaj iskustva koje je stekao radom u svojoj profesiji. Nagrade koje je dobio su Ćele Kula 1975. godine u Nišu za najbolju filmsku kreaciju. Nagrada za životno delo Branislav Nušić 1992. godine za uloge u komedijama. Nagrada za životno delo Pavle Vujisić 2005. godine za uloge u jugoslovenskoj kinematografiji. Nagrada Zlatni Ćuran 2006. godine za životno delo. Najveće priznanje pozorišnog festivala Dani komedije u Jagodini i mnoge druge nagrade. U svojim zrelim godinama je odlučio da se oproba u mjuziklu i debitovao u producentima u pozorištu na Terazijama. I sada, u osmoj deceniji života, kaže da mu je motivacija za sve ljubav, da je mladost velika stvar i da njegove mlade kolege čine da se i on osjeća mladim i punim energije. Dupe vam je sinulo za pare, samo pare, daj pare, evo vam pare, evo vam pare za vaše mašine, za vaše telefone.